O novoj pomoći države od po 100 evra za mlade Piroćanci kažu. Prijavit ću se za pomoć 100 evra, znači mi ta pomoć. Za šta ćete iskoristiti? Pa kupit ću sebi nešto, ne znam, još uvek nisam odlučila. Ništa mi to ne znači. Ništa. Pa znači mi dosta zato što u poslednje vreme zbog korone nema toliko posla, pa zbog toga. Ovaj novac mogu da dobiju svi starosti od 16 do 29 godina. Za prijavljivanje je neophodna lična karta. Zbog toga u nekim gradovima gužve za izdavanje ovog dokumenta. Mediji prenose informacije iz MUP-a da je 4. januara podneto 8.000 zahteva za izdavanje lične karte. Ovaj postupak može se realizovati i preko e-uprave. Prijavljivanje mladih za novčanu pomoć od 15. do 30. januara na sajtu Uprave za Trezor uz ličnu kartu i jedinstveni matični broj građana. Birate banku gde već imate račun na koji ćemo mi uplatiti 100 evra ili ako nemate račun u banci, izaberite samo banku, mi ćemo otvoriti namenski račun u toj banci i nakon toga će ta osoba sa svojom ličnom kartom moći da pokupi 100 evra. Isplatu novca najavljuje u prvim danima februara, a ovu pomoć ocenjuje kao značajnu i u ekonomskom smislu. Pomažemo, pokazujemo koliko su nam oni važni. S druge strane, taj novac nam se vraća u ekonomiju, dakle kroz povrat PDV-a država će taj novac dobiti u budžet na takav način i održavamo nivo privrednih aktivnosti. Zakon na osnovu kog će mladima biti isplaćena ova pomoć usvojen je u Skupštini Srbije. 10. februara po 20.000 dinara od države dobijaju penzioneri. Pre toga 14. januara pomoć medicinskim radnicima od po 10.000 dinara. Ovo su mere pomoći države građanima za prvi kvartal ove godine, rekao je ministar.